Pratiti razvoj dece, posebno njihovo zdravlje je najznačajnije, tako eto i na nivou Doma zdravlja i naše opštine počeli su sistematski pregledi, dokle se stiglo i šta je najvažnije, na šta obratiti pažnju, šta lekari zapravo prate. Sistematski pregledi su zaista ozbiljni. Mi smo krenuli početkom oktobra, znači od 2. oktobra, od prošlog ponedeljka smo krenuli sa sistematskim pregledima na selu, u selima naše opštine. Idu obavezno svake godine, pregleda se 1., 3., 5., 7. razred u osnovnim školama i 1. i 3. razred u svim srednjim školama. U parnim razredima su kontrolni pregledi. Gleda se sve po sistemima, znači od držanja tela, čistoće, kose i tela, do pregleda zuba, sluznice ždrela, srca, pluća, krvnog pritiska i svih ostalih problema po sistemima. Znači, bukvalno od glave do pete. I na šta da li se nailazi na neku problematiku, šta je najzastupljenije na našem prostoru ili šta se pojavljuje, a nije ga bilo možda? Pa, uglavnom je tih stvari bilo, ali su u povećanju gojaznost, jer nam se deca neadekvatno hrane, veliki broj dece se hrani brzom hranom, ne domaćom, kuvanom hranom, raznovrsnom. Znači, gojaznost je svakako u porastu. Vezano za gojaznost idu anomalije ili razvojni problemi vezani za kičmu i za stopala. Znači, to su onako najčešći problemi. Kod dečaka, fimoze, nespušteni testisi, neke druge urođene stvari koje se ili odmah šalju odgovarajućem specijalisti ili šalju na rehabilitaciju ili se prate iz godine u godinu, jer tu postoji neke razvojne stvari koje sama priroda izvuče. Lekari svoje znanje naravno stalno usavršavaju, ne samo zbog toga što je to dužnost prema zakonu i zbog licence, nego zbog toga što su položili zakletvu i što zaista žele da pomognu ljudima koji su bolesni, posebno kada su deca u pitanju. U pedijatriji također ima seminara i stručnih skupova, a dr. Angelina Kostić-Gavrilović je bila nedavno na jednom od njih. Recite nam koliko su ovakvi seminari važni i poslednji na kojem ste bili bio u Nišu? Pa posao kojim se mi bavimo se uči ceo život i nikad se naravno ne nauči. Uvek se steknu neki novi vidici i uvek ima još šta da se douči. Tako da se u dispanzeru negde već početkom godine mi izdogovaramo okvirno ko će gde ići, tako da do kraja kalendarske godine svako od doktora bude prisutan na nekom od tih naših edukativnih sastanaka koji traju duže ili kraće, svejedno uvek su dobri. Uvek tu ima i inovacija, ali ima i preslišavanja onog već ranije naučenog. Sad, poslednji seminar je bio Niški pedijatrijski dani, koji je naravno bio onako ugodan i zaista je imalo šta da se čuje. Mnogo je bilo priče o imunizaciji, koja je ovako tema poslednjih godina, izbegavanje vakcinacije svoje dece, time roditelji ne čine dobro ni svojoj deci, ni njihovoj generaciji, pa ni sami sebi, jer većina tih roditelja je tim istim vakcinama kad su bili deca imunizovana, međutim njihov imunitet je pao. I ako se desi, a desit će se ako se nastavi ovakav trend imunizacije, pojava infektivnih oboljenja ponovo u populaciji, u našem okruženju, onda neće stradati i neće oboleti samo njihova deca, nego i njihovi roditelji. Znači, nije dobro i nije dobar po decu ovaj lobi protiv vakcina. Nekako se to poverenje izgubilo, nekada je to bila domaća proizvodnja, sad se uvozi, niko nikome ništa ne veruje, a i taj farmaceutski lobi je također jak u svetu i onda eto dolazi do ovakvih situacija. Pa pedijatri nisu u sprezi sa bilo kakvim farmaceutskim lobijima. Mi zaista smo uvek na strani dece kojom se bavimo, ali u svakom pogledu. Znate i sami, zdravlje je i fizičko i psihičko, odnosno intelektualno i socijalno blagostanje. I mi ovoj deci kojom se bavimo želimo baš takvo zdravlje. Da rastu zdravi, da
da stasaju psihički zrele i stabilne osobe i da budu okruženi blagostanjem. Da i njihovi roditelji i oni u buduće zarađuju toliko da mogu sebi da obezbede da žive zaista u nekom, socijalnom blagostanju.